visoka moda. Oluja zombija, zombi zauvek. Ha, hodam sad kao zombi. Kako ti se čini prohujalo sa zombijima? Zar samo to imaš, filmove o zombijima? Obožavam ih. Nema mi dnevnika! To je katastrofa! Tamo sam zapisivala sve o našem timu i o drugom svetu. Šta ako ga neko bude pročitao? O ne! Šta ako ga Edward nađe? Znači da sam... U redu, situacija je ozbiljna. Smiri se i seti se kada si ga poslednji put videla. Mislim da nam je neophodna privatnost. Savršeno. Zahvaljujući mom izuzetnom planu, Tara i njeni prijatelji će da budu ovde večeras i uskoro će čitav svet da bude moj. Ovo je Tarin srećan dan. Ona i njeni prijatelji dobit će ekskluzivne pozivnice za moju modnu reviju. I sve ću da ih zarobim. U jednu smrtonosnu mrežu. U redu. Šta je prvo što si uradila kada si došla na posao? Bilo je kao i svakog drugog dana u pet šopu. Nahranila sam životinje i onda... Zdravo! Htela bih svojoj čivavi da kupim poklon za rođendan. O, naravno. Baš slatko. Je li ovo knjiga utisaka? Ne, to je njen dnevnik. Trebalo bi da budeš opreznija. Sigurno su ga njih dve uzele. Znam. Kal, ne otežavaj mi, molim te. Otežavam? Ja otežavam. Ja pomažem. Smiri se, Kal. Ovo je ozbiljna situacija. U redu, ali bolje da se nisu kačile sa mnom. U ogromnom smo problemu. Ako Sandra pročita dnevnik, imaće dokaz za to da smo došli iz drugog sveta. Treba da ga vratimo, i to brzo. Večeras je otvaranje novog velikog Leonardovog butika. Ta mala kradljivica će sigurno da bude tamo. Dok vi budete tamo, ja ću da svratim do pet šopa i još malo pronjuška. Sa svaki slučaj! Moram da imam tu majicu! Pogledaj! Tako je slatka! Leonardo! Kakvo sjajno ime! Eno Spero! Šta će ti uopšte njen dosadni dnevnik? Nisi baš toliko pametna, zar ne? Razmisli malo. Unutra mora da je dokaz za tome da su Tara i njeni prijatelji vešci. Hajde, čitaj, brzo! Kad ste bile u pet šopu danas, da niste slučajno uzela nešto što vam ne pripada, devojke? Kako se usuđuješ da me nazivaš lopovom? Nego, šta će meni neki stari? Šta? Govori! Gde je moj dnevnik? Zaboravi! Nećeš ti mene da optužuješ? Ma nemoj, otvori tašnu. Devojke, došao je trenutak koji smo svi čekali. Izvolite. Hajde, ulazimo unutra. Neće ići ovako. Vratit ćemo mi taj dnevnik. Hajdemo unutra. Ja. Ja. Zdravo, Kal. Jesi li nešto izgubio? Oprostite, u žurbi sam. Sparrow je u ogromnom problemu. Došao sam da te upozorim da se Serena vratila na zemlju. Šta više, sa sobom je povela jednog arahnidijanca, što je protivno svim pravilima. Očito smišlja nekakav lukav plan. Neko je ukrao dnevnik Sparrow. Ona sumnja na dve običnjakinje. Ako pročitaju njene tajne o drugom svetu... To je zaista velika nevolja. Sparrow nije trebalo da piše o drugom svetu. Pretpostavljam da se mnogo potresla. Jadnice, potpuno van sebe. U redu, prvo da se pozabavimo Serenom. Ta vampirica je najopasnija od svih drekavaca. Nađi devojke i suočite se s njom. Dnevnik Sparrow je na drugom mestu.
Našli smo Sandru i Liviju, ali one neće da priznaju da su ukrale dnevnik. Evo nas u jednom novom šik modernom butiku. Ali nemamo vremena za kupovinu. Učitelj Čem je rekao da je Serena u Rozmundu. Šta to govoriš? O, ne! Serena, samo nam je ona falila. U redu, čekat ćemo te ovde, da vidimo šta kaže moj kristal. Wow, kristal detektuje nekakvu čaroliju... baš ovde! Ne mogu da se služim magijom ovde. Ima previše ljudi. Sačekat ću da odu. Čudno. Ovo kao da je arahnidijanska svila. Wow! To će da bude revija veka! Moramo da budemo tamo! Žao mi je, to je veoma, veoma privatna revija. Samo za poznate, pozvano je samo nekoliko specijalnih gostiju. A, evo jedne od njih. Spero? Kako to da je ona pozvana, a mi nismo? Treba po svaku cenu da budemo na toj reviji. Čini mi se da je sve u redu. Ali nešto nije u redu sa ovom lutkom. Wow! Šta se to dešava tamo? Ko se usudio da diha ovu lutku? Prodavnice, puno devojaka, sjajno! Tara je nestala, svuda sam je tražila! Pogledaj, modni kreator mi je dao nekoliko pozivnica za večerašnju ekskluzivnu modnu reviju. Ali nešto mi je čudno u vezi sa ovim novim butikom. Sva odeća je sašivena od arahnidijanske svile. To je Serena, ovo mora da je njeno maslo. Učitelj Čem je rekao da je ukrala jednog arahnidijanca i dovela ga na zemlju. O ne, opet ona. Šta je sa mojim dnevnikom? Učitelj Čem traži da se ponovo obračunamo sa Serenom. Slušaj, ja ću da se pobrinem za dnevnik. I to za cijeli čas. Malo čarolije, potom ću da začaram njih dve i vraćam se da ti pomognem da nađemo Serenu. Hej, pokušaj da nađeš Taru i naći ćemo se u vili. U redu? U redu. Čim stignemo do mene, pročitat ćemo ceo dnevnik, ali da sad makar malo zavirimo. Via Aproprius. Bez veze. Promašaj. Slušaj ovo. Šta će Edward da kaže kad sazna da ja nisam samo vlasnik jednog pet šopa? Saznaćemo sve njene najdublje tajne. Pojma one nemaju da imaju posla s profesionalnim lopovom. Da niste možda videli moju prijateljicu? Plave kose, ove visine. Plavokosa, jeli? Ne, bojim se da je nisam video. Ali evo, i ona je pozvana. Hvala vam. Oprostite, recite mi, molim vas, gde je izlaz? Nikako da izađem odavde. Naravno. Ovuda, molim vas. Tako je, Sparrow. Nimalo ne verujem onom Leonardu. Ali pozvao nas je na svoju ekskluzivnu reviju, pa možda i nije tako loš. Modna revija? Sjajno! Ali mislim da za to nemamo vremena. Gde je Cal? On pokušava da vrati moj dnevnik od one grozne alapače Sandre. A, ne sada! A? Čudno! Ne javlja se. Idemo. Rekao je da ćemo se sresti u vili. Treba da istražimo arahnidijance. Ako je Serena dovela jednog na zemlju, to znači da sprema neki zli plan.
Araknidijanci, svila. Da vidimo šta će nam reći. Bjak! Takvog jednog sigurno ne bih voljela da sretnem. Ovo je zanimljivo. Araknidijanci vole kozje mleko. Kozje mleko? Zašto? Ne znam tačno. Mislim da mi je o tome govorio jedan vilenjak pre nekoliko godina. Verovatno sam zapisala u dnevnik. Kal treba da ga vrati. Što ti hoćeš? Zovem se Leonardo, Leonardo di Troppo, i voleo bih lično da vas pozovem na modnu reviju povodom otvaranja mog butika visoke mode, i to večeras. Kako izgleda? Kao i uvek, savršeno. Aha. Izvolite, uđite. Zašto se šunjaš oko moje kuće čitav dan? Došao sam da uzem dnevnik koji pripada Sparrow. Daj mi ga. To je. Zar zaista misliš da ću da ti ga dam? Nikako. I ne vredi da ga tražiš jer sam ga sakrila. I nikada ga nećeš naći. Zapravo nisam ovde zbog dnevnika. Sandra, moram da ti kažem nešto. U redu, evo. Zaljubljen sam u tebe i morao sam da ti kažem kako se osjećam. Stvarno? Kako je to romantično! Kao bajci! Istina je. Imaš najlepše oči na svetu. Kosa ti je tako crna i sjajna. A tek kako se dobro oblačiš. Hoću da odem u šetnju. Želim da mi ispričaš sve što znaš o sebi, Sandra. Ali moramo u školu. Nema problema. Idemo zajedno. Usput ćemo da razgovaramo o svemu. Na kraju će da mi kaže gde je. Došao sam vama lično, jer znam da je moja kolekcija savršena za vas. S tim telom možete da budete manekenka, a imate tako prefinjen ukus. Siguran sam da ćete da se oduševite svilom koju koristim. Kada smo već kod svile, veoma je neobična. Otkud vam? Drago mi je da vas opet vidim, mlada damo. Svilu nabavljam od najboljeg tajnog dobavljača. Ne mogu da vam odam sve svoje tajne. Ne dosađuj našem prijatelju Leonardu. Da, ali... Ako se ne smirite, ostaćete kod kuće večeras u svojim sobama, umjesto da idete sa mnom na modnu reviju. Je li jasno? Ne budite tako strogi, draga. Želim da svi dođete večeras. Nema potrebe da me pratite. Znam gdje je izlaz. Hej! Detektovale smo neke čarolije u Leonardovom butiku. A učitelj Čem nam je rekao da je Serena na zemlji sa jednim araknidijancem iz drugog sveta. Treba da budemo oprezni. Istina je da je nešto čudno u vezi sa njim, vidim. A kad je o tebi reč, više bih volela da provodiš vreme u školi i učiš nego što juriš drekavce za učitelja Čema. Misliš li da Serena stoji iza ove modne revije? Nisam sigurna, ali najbolje će biti da odem i sama se uverim u to. Nema nikoga, hajdemo! Požurimo! Ako nas tvoja baka uhvati ovdje, gotove smo! C, B, A... Evo, skoro sam sigurna da Leonardo i Serena rade zajedno. Jesi li, molim te, vidjela kako je bezobrazno zavodio tvoju baku? Da, gotovo za neverovati. Treba da razotkrijemo tajnu ovih araknidijanaca. Ako ništa ne nađemo ovdje, nadajmo se da sam pisala o tome u svom dnevniku. Nadajmo se da će Kal da ga uzme nazad. Sandra sakrila dnevnik u svom tajnom skrovištu ispod parketa u svoj sobi. Kako si to saznao? Objasnit ću vam kasnije. Da nisam imao neprilika dok sam se šunjao po Sandrinoj kući, do sad bih već bio tu.
Gde si sada? Kod škole. Morao sam da dođem do ovde da bih saznao gde je sakrila dnevnik. Vidimo se posle škole u srebrnoj veštici. Da, da, naravno. Jedva čekam da Tara sazna. Šta tražiš ovde, Tara? Zar ne treba da si u školi? Da, ali mi se nije išlo. Bilo bi bolje da kreneš. Ne brini, pošto sad znam gde je dnevnik, rešit ću ovo sama. U redu, naći ćemo se kasnije u srebrnoj veštici. Via transportus! Nije ova. Via levitus! Via... Hej, otkud ti ovde? Nisi gubila vreme. Bar će mi Sandra da nauči da joj se lopovluk ne isplati. Via transportus! U redu, ali uskoro mi više nećeš biti potreban i otarasit ću te se. Ova svila će da me učini neuništivom. Kali je moj novi dečko. Danas mi je baš rekao da me voli. Znači, to je morao da učini da bi pobegao iz tvoje kuće? Via Mintus. Wow! Wow! Ha! Upravo sam začarala Sandru. Neće ničega da se seća. Molim? O čemu to govoriš? Šta ti je? Kal ti je rekao da te voli? Šta sve radim za vas, a vi mi se smete? Otkrila sam tajnu Aragnidijanaca. Kada piju kozje mleko, pletu mrežu koja je otporna na magije. Magije se samo odbijaju. Zato je Serena došla na zemlju, da bi mogla da koristi to oružje. Treba da je nađemo i to odmah. Sigurna sam da se Aragnidijanac i Serena kriju u Leonardovom butiku. A njegova modna revija nije zapravo nikakva revija. Treba da upozorimo Izabelu. Šta se to ovde dogodilo? Ne, neko je ukrao dnevnik Sparrow. Sećaš se da si ga ti isprva ukrala, zar ne? Ne baš. Ali sigurno se sećaš Leonardovih sjajnih kreacija. Hajde, idemo na modnu reviju. To će da ti osveži pamćenje. Zar ne misliš da je ova haljina malo staromodna? Poganili ste. Dosta s glupostima. Ko si ti? U redu, draga prijateljice. Vi aparadisis. Gubi se dade, i onako nikako ne možeš da me zaustaviš. To ti misliš. Dražila si celu porodicu Duncanovih. Evo nas. Via Transformus! Via Paralysis! Via Levitus! Hoće li neko konačno da je zaustavi? Pomerite se, ja ću da se pobrinem za ovo. Sad ću da vam pokažem šta vaš pradeda može da uradi to bez ikakve magije. Via Asomus! Čoveče! Nisam došla ovde da se borim protiv zlikovaca. Došla sam na modnu reviju. Izabela, iza tebe! To je neočekivan obrt. Zar si mislila da ćeš tek tako da se izvučeš odavde? Via Transformus!
Odlično! U ovom obliku ću lakše da ih vratim u drugi svet. Šta kažeš, Izabela, baš je bilo zabavno, zar ne? Sparrow, ubuduće drži svoj dnevnik na nekom sigurnijem mestu. U redu, učitelju Čem. Obećavam. Ajdemo, mišići, idemo nazad. O ne, opet njih dve. Nikada neću da ih se utarasim. Jel revija završena? Moglo bi se reći. I niste bile pozvane. Eto, rekla sam ti. Ali revija je isprva bila tvoja ideja. Kako bi bilo da ih malo začaraš? Naravno, ali ovog puta ću se potruditi da sve zaborave. Jadna Sandra, dve čarolije u jednom danu. Biće dobro ako se seti kako se zove. Kakva šteta za modnu reviju, doduše. To bi bilo jedno sjajno veče. Zbogom svim svilenim haljinama, svilenim šalovima i bluzama. Dakle, šta ćemo sad da radimo? Šta kažete na film? Imam novi DVD! Zombisa! Beverly Hillsa! O ne!